Dobar dan, poštovani gledalci, pratite još jedan Mozaik. Sa vama ćemo biti u narednih 50-ak minuta. Ono čemu se najviše priča danas, naravno pored koronavirusa, je i vreme. U Kragujevcu trenutno ne pada kiša, sinoć je počela da pada i padala je celu noć. Meteorolozi najavljaju slično vreme i do kraja dana, međutim trenutno i progreva sunce, tako da ćemo videti da li su u pravu ili nisu. Svakako preciznu prognozu ćemo videti na kraju emisije, a do tada ćemo se potruditi da vam ulepšamo ovaj dan. Onim što smo pripremili za vas, vidjet ćete dosta toga interesantnog danas. Na samom početku kratak pregled onoga o čemu ćemo pričati danas. Vidjet ćete kako je bilo na takmičenju srednjih škola iz medicinske fizike i elektronike koje je održano u Institutu za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta u Kragujevcu. Također pratimo i Joachim Fest, jedna od predstava sa ovog festivala i koji je ubio Janis Joplin, tako da ćete vidjeti šta su rekli glumci o samoj predstavi, kako je uopšte bilo na ovoj predstavi koja je izvedena u Knjaževsko-srpskom teatru u okviru Joachim Festa. Od kulturnih dešavanja izdvojili smo naravno i Oktohi, nastup Gradskog kamernog orkestra Schlesinger. Imaćemo i goste u studiju, kao i u svakom mozaiku. Uglavnom ćemo danas pričati o kulturi, pričat ćemo o tome šta je sve to Narodna biblioteka Vuk Karadžić organizovala u prethodnom periodu, ne samo u Gradskoj biblioteci, već i u kući Đure Jakšića, gde se takođe održavaju i organizuju neka od kulturnih dešavanja, najviše promocije knjiga, naravno, slika, izložbe slika i drugih događaja. No, pričat ćemo i o sportu, o jednom sportu koji sve više hvata maha u Kragujevcu, to je bejsbol. Dosta dece se interesuje za ovaj sport. Sezona je završena, tako da smo pozvali trenera u gosti predsjednika kluba da nam kaže malo kako je protekla ova sezona. Valjborci su bili odlični ove sezone i čućete naravno ako vas interesuje da upišete svoje dete da trenira bejsbol, čućete na koji način možete to da uradite. Također ćemo imati i uključenja naših kolega sa terena. Tema je opet kultura i Joachim Fest, koji je svakako centralno kulturno dešavanje poslednjih nedelju dana u Kragujevcu, tačnije od 8. do 13. oktobra. Međutim, zbog situacije sa virusom nismo uspeli da pogledamo sve predstave, ali više o tome ćemo pričati tokom emisije. Ono što sledi takođe u našem gradu je veliki školski čas. Manje od 10 dana je ostalo do velikog školskog časa koji se održava u Kragujevcu svakog 21. oktobra. Prilazi u šumaricama, rastinje, staze, sve se to sređuje uoči ovog dana i u narednim minutima ćemo čuti kako će ove godine biti organizovani, kako će izgledati veliki školski čas u Kragujevcu. U izmenjenim okolnostima prvi put i veliki školski čas. U Kragujevačkim šumaricama ovog 21. oktobra će u 11 časova biti održan veliki školski čas sa svedenim brojem posetilaca, učesnika programa, ali i zvaničnih gostiju kojih se očekuje oko 50, uglavnom predstavnika grada, diplomatskog kora. Ove godine izostaju đačke ekskurzije iz drugih gradova, ali i organizacija sa ovdašnjom školskom upravom. Umesto kraj humke, učenici će veliki školski čas moći da prate na malim ekranima. Prenos će biti emitovan na programu RTK kao i RTS-u. Moleban koji prethodi izvođenju velikog školskog časa biće održan u 10 časova. Mi smo pre nekoliko dana dobili mere koje moramo sprovesti, zaštitne mere Instituta za javno zdravlje Kragujevac prilikom same manifestacije veliki školski čas. Dve su glavne stvari, odnosno ograničenje, odnosno na prethodne godine. Prva je ta da maksimum 500 ljudi može biti na ove lokaciji, dakle lokaciji kod spomenika sređenim đacima i profesorima, gde se tradicionalno
već 50 godina održava veliki školski čas. Otprilike očekujemo neki 50-ak zvanica iz zemlje i iz inostranstva, što znači da nekih 400-450 samih građana Kragujevca i posetioca će moći da prisustvuju samom izvođenju drame Venka Andonovskog, tako da najverovatnije će biti ograđen jedan deo, ovo brdo koje se nalazi gore, dakle, s druge strane Erdoglijskog potoka, ali sutra imamo sastanak sa policijom i drugim javnim ustanovama grada Kragujevca, gde će dogovoriti, dakle, te detalje na koji način će tih 500 ljudi moći da prisustvuju, dakle, samom događaju, samom velikom školskom času. Druga stvar jeste da je obavezna distanca, dakle, svi tih ljudi od metar i po. To će, naravno, teško biti izvodljivo, dakle, ovako na otvorenom prostoru, ali ukoliko je nemoguće održati tu distancu, onda je obavezno nošenje maske. U međuvremenu i da nije koronavirus izmenio program obeležavanja, kompleks se uređuje uveliko. U saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Šumadija, vidite, njihovi radnici, dakle, sređuju same zelene površine. Tu je takođe i Zavod zaštite spomenika kulture Kragujevac. Vidimo kod spomenika streljanju đacima i profesorima, ove prilazne staze se sređuju. A mi, dakle, spomen park, od sutra krećemo i sa rekonstrukcijom dve humke, humke broj 7 i 8, dakle, sa druge strane odavde Erdoglijskog potoka. Akademija pod imenom Veliki školski čas prvi put je održana 1944. godine u Kragujevcu, a prva manifestacija na samom mestu pored humke u Šumaricama 1957. godine. Od 1963. organizaciju preuzima spomen park Kragujevački oktobar. Od 1971. godine formira se Savet velikog školskog časa na republičkom nivou koji utvrđuje koncepciju sadržaja i program manifestacije, bira književnika koji će posebno pisati poemu za izvođenje, reditelja i kompozitora koji će stvarati originalnu muziku za tu priliku, što je bila novina u odnosu na prethodni period. Duško Radović bio je autor poeme Crni dan koja je izvedena na velikom školskom času 1971. godine. Reditelj je bio Zdravko Šotra, koji je postavio osnove njegovog scenskog identiteta, a kompozitor Konstantin Babić. Intoniranjem himne i polaganjem venaca i dalje počinje svaki veliki školski čas, a od 1991. godine prethodi mu parastos koji služi episkop Šumadijske eparhije sa sveštenstvom. Do 2013. godine zabeleženo je učešće 50.000 izvođača. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Perez de Cuellar dodelio je velikom školskom času visoko priznanje. Kurir mira 1988. godine dobio je medalju mira od francuskog grada Verdena, a 7. decembra 2011. godine Skupština Republike Srbije proglasila je 21. oktobar državnim praznikom, danom srpskih žrtava u Drugom svetskom ratu, dok je ranije i Arhijerejski sabor proglasio žrtve streljanja za svete novomučenike Kragujevačke. Evo, i čuli smo i vidjeli smo kako je nekada veliki školski čas izgledao, a čuli smo i najavu šta možemo očekivati ove godine, a mi nastavljamo dalje mozaik i pričamo o kulturnim dešavanjima u našem gradu, kojih do septembra meseca tokom leta i u proleće gotovo da nije ni bilo zbog dobro poznate situacije, ali Narodna biblioteka Vuk Karadžić se potrudila da pod nekim drugim merama i zaštite organizuje neka od kulturnih dešavanja i nastavi sa tradicijom. To svakako i očekujemo od njih, a to šta smo sve imali priliku da vidimo i da čujemo u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić, ali i u kući Đure Jakšića, gde se takođe organizuju promocije i druga kulturna dešavanja, čućemo od Sanje Živković iz naše biblioteke. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, bolje vas našlo. Evo, vi ste od septembra meseca počeli sa organizovanjem nekih kulturnih dešavanja i tako reći otvorili sezonu ove godine, nažalost nešto kasnije, ali evo, šta smo imali prilike do sada da vidimo kod vas u biblioteci? Tako je, mi smo od septembra započeli programe prve u kući Đure Jakšića, tačnije na galeriji kući Đure Jakšića, kada smo predstavili stvaralaštvo Dragana Jovanovića Danilova, dobitnika Đurine nagrade za 2019. godinu. Nakon toga imali smo izložbu Udruženja Kult na galeriji biblioteke i to je
ta dva događaja zapravo su značila početak sezone drugih događaja koji su potom usledili. Imali smo u subotu i festival Središnje jeseni u saradnji sa Prirodno-matematičkim fakultetom u Kragujevcu. To je bio jedan vrlo zanimljiv događaj s obzirom na to da su naši sugrađani imali prilike da vide i tradicionalnu ceremoniju pripreme čaja i tai chi veštinu i da čuju različite zanimljivosti u vezi sa kineskom kulturom. Takođe, mi smo prošle nedelje imali i dve važne manifestacije. Jedna je bila međunarodna manifestacija Pismo Ćirilovo u organizaciji književne zajednice Kragujevac, koja je održana na galeriji kuće Đure Jakšića, gde su se predstavili pisci iz Kragujevca, Beograda, ali i iz Rumunije putem videolinka zbog trenutne epidemiološke situacije. Zatim imali smo dešavanje đurđevdanskih susreta koji su bili delom na galeriji kuće Đure Jakšića, a jedan program bio održan i na galeriji naše biblioteke u organizaciji Udruženja pisaca Kragujevca. I tu su se takođe predstavili pisci iz Kragujevca, Beograda i praktično iz okoline. Zatim je usledilo obeležavanje Dečije nedelje. Mi smo imali niz vrlo zanimljivih aktivnosti, naravno u skladu sa epidemiološkim merama. Imali smo tokom čitave nedelje akciju Ne sudi po koricama. Zatim smo imali dva dešavanja u petak kao, da tako kažemo, predzavršnicu Dečije nedelje. Jedna se ticala pravljenja bookmarkera od strane dece, gde smo mi u saradnji sa nekim osnovnim školama deci, da tako kažem, dali zadatak da naprave bookmarkere koje smo mi potom izložili na našoj galeriji. Ta izložba još uvek traje i žiri je odlučio o tome koji učenici će biti nagrađeni, zahvaljujući Ustanovi kulture Koraci. Mi smo im poklonili knjige za decu, najboljima. Dakle, nagrađeno je 8 učenika. Oni su bili vrlo kreativni, maštoviti, iznenadili su, mislim, i svoje nastavnike i nas, a mislim da i sami sebe. Da li vas iznenadio i broj radova, s obzirom da je ovakva situacija i nije kao ranije kada se organizuje neki događaj, pa je to na nekom višem nivou i više njih se prijavi. Kako je sada bilo? Jeste, mi smo imali, dakle, za 3 dana oko 100 obeleživača je stiglo, dakle, na našu galeriju i time je naš zadatak bio teži da odaberemo najbolje. Odziv je zaista bio veliki i sa druge strane ta izložba je uvod u izložbu koja nam se sprema, odnosno koja nas očekuje 19. oktobra. To je izložba obeleživača za knjige, gde ćemo mi izložiti obeleživače što različitih građana, što naših kolega koji imaju čitave kolekcije obeleživača, zatim obeleživače koje će raditi deca srednjoškolskog uzrasta, onda izložit ćemo i najbolje obeleživače iz ove manje izložbice, da kažem, koja je bila uvod u sve to. Imaćemo putem video prezentacije i obeleživače za knjige nagrađenih svetskih pisaca. Uspeli smo i do toga da dođemo. Onda imaćemo i prikazane različite druge zanimljive načine kako ljudi, na koje sve načine ljudi obeležavaju knjige dok čitaju, a imaćemo i, da kažem, jedan deo obeleživača koji će nam ustupiti Botanička bašta, dakle, opet od tih pravljenih od prirodnih materijala. Kako je bila inspiracija, dece, to me interesuje, prenesite nam malo kako je to izgledalo, kako su oni to radili, na koji način, kako izgledaju ti obeleživači i kako su ih oni osmislili? Pa, obeleživači, mi smo, kada smo rekli to obeleživači, bookmarke, mi uvek prvo pomislimo na onu standardnu veličinu pravougaonika i uopšte nismo računali da će oni čak u vidu nekih različitih životinja, cvetića, poruka. Recimo, imali smo jednu grupu obeleživača koja je bila posvećena isključivo značajnim datumima, recimo dan učitelja, dan mira i tako. Prosto, ta njihova kreativnost nas je sve iznenadila i vrlo su neobičnih oblika. To je ono što je nas najviše ovako iznenadilo. Prvo, zašto moraju da budu baš pravougaoni? Da, i tu se pokazalo da deca zaista imaju maštu, da su kreativne i da ih samo treba podstaći na pravi način. Ja se zaista zahvaljujem svim nastavnicima koji su uzeli učešće i školama koji su bili deo cele te priče, zato što je to jedan vid saradnje i vraćanja mladih u našu biblioteku, jer je cilj pre svega biblioteke da podmladi svoju publiku, jednostavno da osmislimo što više programa za decu i mlade kako bismo, da tako kažem, otvorili vrata i za tu populaciju.
Sa druge strane, imali smo još jedan program tog dana, to je bila radionica od svađe slađe koju smo radili sa srednjom stručnom školom, gde su učenici preko svojih autoportreta zapravo pokazivali svoje neko unutrašnje ja koje skrivaju od sveta i bilo je vrlo zanimljivo zato što smo pored velike kreativnosti učenika došli do različitih drugih zaključaka, saznanja, do rešavanja problemskih situacija, ulazaka u konflikte i mislim da smo poslali jednu pravu poruku da svaki konflikt može da se reši mirnim putem i da svi treba da težimo upravo tome. Dečju nedelju smo završili jednim filmom o Slobi Pavićeviću koji je objavljen na našem YouTube kanalu. Mi smo pre nekog vremena sa decom iz različitih osnovnih škola, najviše iz osnovne škole Moma Stanojlović, zatim 21. oktobar, Radoje Domanović, da nekog ne zaboravim, snimili recitacije ovog pesnika i eto, u njegovu čast smo pripremili jedan kratak film i mislim da se to dopalo deci, roditeljima i dobijemo zaista pozitivne kritike od drugih čitalaca i gledalaca. Da li su se kulturnih dešavanja više uželeli pisci i oni koji promovišu svoj rad, što knjige, što slike, ili publika? Mislim da smo se svi uželeli, mi kao organizatori programa, ali i pisci i publika. Publici više nije teško ni da nosi maske, ni da poštuje mere, samo da se programi održavaju i svi se nadamo da ćemo ipak uspeti cijelu ovu situaciju da prevaziđemo održavanjem programa uz poštovanje mera, da neće biti prekinuti programi kao što nam se to dešavalo u proteklom periodu. Zato se svi maksimalno pridržavamo mera koje su propisane. Počeli ste sa knjižarenjem i to će trajati u narednom periodu. O čemu je reč? Tako je. Kada je počela vanredna situacija, mi smo morali da negde se odužimo našoj publici i da nastavimo da postojimo kroz programske aktivnosti. Onda smo došli na ideju da u našoj produkciji stvorimo emisije knjižarenja koje objavljujemo svake srede na našem YouTube kanalu, na našoj Facebook stranici i na našem sajtu. Knjižarenja se bave pre svega piscima iz Kragujevca, pretežno izdanjima Ustanove kulture Koraci i imaju za cilj da prikažu to izdavaštvo, dakle, da prikažu naše autore i eto da nam to bude jedan mali deo zavičajne videoteke. Dakle, da ostavimo trajni trag. Sa druge strane, to je i lepa prilika da što veći broj ljudi se upozna sa stvaralaštvom pomenutih pisaca, a sa druge strane i da to ostane negde kao uspomena svima nama. Mi smo dobili dosta pozitivnih komentara zato što smo jedina biblioteka u Srbiji koja na taj način je započela promociju izdanja. Sa druge strane, mi radimo jednu kratku videoformu koja se zove Osluškivanja, a koja promoviše autore koji pišu za naš časopis Koraci i gde autori čitaju svoja dela. Tako da, eto, na taj način smo pokušali da se odužimo svima onima koji vole da dolaze na naše programe, a koji u datom trenutku su bili sprečeni, koji su možda još uvek sprečeni s obzirom na to da pojedine kritične grupe ne posećuju programe iz poznatih razloga. Evo, ovo je odlična prilika da najavimo prvi sledeći događaj koji nas očekuje u organizaciji Narodne biblioteke Vuk Karadžić. Tako je, mi ćemo 15. oktobra, dakle u četvrtak, promovisati knjigu Prvi srpski kodeks diplomatiku sa Zdravka Malbaše na galeriji biblioteke od 18 sati. Nakon toga nas 19. očekuje otvaranje izložbe bookmarkera ili obeleživača za knjige. 20. ćemo promovisati jednu sjajnu knjigu Ideja et natura, Polisemija kontinuitet Unitete Ljiljane Stamenković. Nakon toga ćemo imati promociju knjige Kulturna ideologija Milana Kašanina i za kraj imat ćemo ovi programi su dakle na galeriji biblioteke, a 28. je planiran program u galeriji kuće Đure Jakšića kada ćemo imati predavanje o Budimu i Pešti u doba Đure Jakšića od strane Dragana, predavač će biti Dragan Jakovljević. I ovo sve najavljamo u nadi da će se svi ovi programi organizovati i to će značiti automatski da je i povoljna epidemiološka situacija i nadamo se da će tako biti i do kraja godine. Sanja, mnogo hvala što ste došli danas u Mozaik i najavili ove lepe događaje, što za mališane, što za odrasle. Očigledno da ste spremili program za sve naše sugrađane, tako da ćemo uživati u narednim nedeljama u vašim programima. Još jednom hvala. Hvala vama.
Nastavljamo dalje sa Mozaikom, pratimo aktualna dešavanja u gradu, a takmičenje srednjih škola u medicinskoj fizici i elektronici održano je u Institutu za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta. Srednjoškolci iz nekoliko gradova Srbije su došli u Kragujevac i pokazali svoje znanje, ideje i kreativnost. Da vidimo kako je bilo. Projektni zadaci koje su rešavali timovi srednjoškolaca bili su organizovani u nekoliko oblasti medicinske fizike. Robot sa UV lampom za sterilizaciju prostorije, beskontaktno merenje temperature, medicinska narukvica za merenje vitalnih parametara bile su radne oblasti u kojima su se nadmetali takmičari. Mi smo iz Beograda i želeli smo da probamo neki novi tip projekta, zato što nismo u mogućnosti da to radimo u našem regularnom školovanju, pa nam je ovo bila interesantna ideja da malo probamo nešto novo. Prošle godine smo takođe bili na ovom takmičenju, osvojili smo prvo mesto. Nadam se da ćemo i ove godine. Ovo mi je bilo veoma interesantno, što je iskombinovalo medicinu i fiziku. To je dva polja koje ja baš volim. Evo da čujemo iskustvo tvojeg druga. To je jedan zanimljiv projekat da napravimo neki lep aparat, da upoznamo neke nove ljude koji se bave sličnim stvarima i eto, to je to. Primena medicinske fizike u vreme pandemije koronavirusa sa kojom se suočavaju gotovo sve zemlje sveta ima veliku ulogu u vremenu u kome živimo. Medicina i fizika se u mnogim oblastima prožimaju, pa je organizovanje takmičenja iz ove oblasti za srednjoškolce koji vole da istražuju i eksperimentišu, kreiraju i stvaraju dobar podstrek za nastavak njihovog školovanja na Institutu za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta. To je prosto rezultat naših aktivnosti u borbi protiv COVID-a i u promociji, odnosno formiranju novog smera medicinske fizike. Kao što vidimo, prosto postoji veliko interesovanje, s obzirom da je profil medicinske fizike osmišljen kao spona između lekara i pacijenata. Pomoć lekarima u rešavanju raznih budućih problema, počevši od dijagnostike i terapije, značajnu ulogu kao i do sada davaće medicinski fizičari, a mi smo ustanova koja će upravo školovati medicinske fizičare i ja koristim ovu priliku da pozovem sve maturante do godine da dođu da upišu fiziku kod nas ovdje, odnosno medicinsku fiziku na Prirodno-matematičkom fakultetu. Svoje znanje i kreativnost u oblasti medicinske fizike, pored mladih Kragujevčana, pokazali su i timovi srednjoškolaca koji su došli iz Beograda, Niša, Požege, Jagodine i Ćuprije. Prezentacija njihovih radova organizovana je u holu Instituta za fiziku Kragujevačkog prirodno-matematičkog fakulteta. Dom zdravlja Medicus Universalis Group organizuje lekarski pregled fizičkih lica za držanje i nošenje oružja, zelena lekarska uverenja za sve kategorije vozača, kao i obuke iz prve pomoći. Komisija radi svakog radnog dana od 8 do 14 časova. Luja Pastera 22, telefon 064 876 3339. Neka ti odmor bude prava avantura. Stavi osmih na lice, okupi društvo i izaberi rutu sa prijateljem na putu. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Kompanija Dunav Osiguranje. Delfi sajam knjiga od 15. oktobra do 1. novembra. U svim Delfi knjižarama, Laguninim klubovima čitalaca u Srbiji i regionu, kao i na sajtovima laguna.rs i delfi.rs, očekuju vas sjajni popusti i akcije. Ne propustite! Inspirisani inovacijom, obavezani tradicijom, Stil, snaga iznad svega. Servis prodaja i iznajmljivanje svih vrsta fotokopira i štampača, profesionalna reciklaža i prodaja tonera, prodaja i servis svih računara i računarske mreže, fiskalne kase Galeb i HCP, papir za sve vrste štampača. Partner sa dugom tradicijom koji garantuje i štedi vaš novac. Ribbon Commerce, Kragujevac. Novi roman Marka Vidojkovića nije istorija bolesti društva, nego plastično prikazan suludi i ekstatični kraj. Euforija raspadanja do poslednjeg daha. Đubre, Marko Vidojković i vaša Laguna. Muzika.
I dalje gledate Mozaik, sa vama smo još 20-ak minuta i čućete još dosta toga interesantnog. U narednim minutima pričamo o sportu, to jest o bejsbolu. Prethodne nedelje završena je letnja sezona za bejsbol timove, bar što se mlađih kategorija tiče. Završena je Little Liga Srbije, kao i trofej Beograda. Još jednom su se Kragujevačani, to jest Wild Boars iz Kragujevca, pokazali kao jedan od najboljih timova u Srbiji, kako kao tim, tako i pojedinačno. O ovoj temi razgovaramo sa Miljanom Đurovićem, predsjednikom bejsbol kluba Wild Boars. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, završena je ova letnja sezona i očekivali smo dosta od vas, ali koliko ste vi zadovoljni, da li je to ono što ste očekivali i koliko ste uspjeli letos da odigrate utakmica s obzirom na ovu trenutnu situaciju? Upravo tako, mi smo prezadovoljni i kao što smo prošlog puta obećali, vraćamo se sa peharom. Osvojili smo drugo mesto, ukupno na tabeli mu 23 poena, što je dosta i veliki napredak od prošle godine, iz razloga što su svi naši igrači napredovali i Divlji Veprovi sada već nisu tek neki tim koji igra bejsbol, nego smo Beograđani su za dlaku i pobedili, tako da nadamo se da ćemo u budućnosti pokazati, kao što smo prošle godine uspeli na jednom od turnira i da pobedimo Beograd, tako da smo pokazali šta umemo i šta možemo. Su imali oni tu prednost ipak domaćeg terena, pa je to bilo na njihovoj strani? Da, znači mi imamo svoj teren, upravo i našu pobedu smo ostvarili na našem terenu, znači znamo i iz fudbala da domaći teren puno znači. Sada naravno zbog korone i cele situacije sa pandemijom publike nije bilo, tako da je i ceo taj turnir Trofej Beograda, to je 18. Trofej Beograda po redu, tradicionalni, održan na neki malo ubrzan način i vreme nas nije poslužilo, tako da je sada za vikend spojeno Trofej Beograda igrao zajedno sa finalom Little Lige, tako da smo bodovali, da kažem, duplo smo bodovali taj turnir. Ne samo što smo bili drugi, ja bih ovde pomenuo, baš bih volio da naglasim, Petar Vujčić, dečko koji je iz Topole, je najbolji odbrambeni igrač. Naš Amerikanac Benjamin Alisted je najbolji udarač na turniru. Takođe, jedna novotarija koja je u Americi popularna, kod nas je prvi put sada, smo u sklopu turnira odigrali, to je takmičenje u home runovima, odnosno udaranju, gde se stvarno vidi ko kako igra bejsbol, jer taj baš napad, to udaranje je nešto što je okosnica bejsbola i što je tu je naš narodni predstavnik. Ali je to najprepoznatljivije u bejsbolu i ono što i gledaoci najviše vole da gledaju? Tako je, to je ono što osvaja poene. Kao u fudbalu, mi svi znamo sad, retko ko se seća odbrambenih igrača, svi znamo napadače. Tako da upravo u bejsbolu je taj udarac napad i tada se osvajaju poeni. Naš Ben je daleko ispred drugog sa 50 poena osvojio pehar za home run. Znači, to je posebno takmičenje koje se čak u Americi odvojeno organizuje i učestvuju deca. Tako da, eto, ovaj rad trenera Nemanje, Tora i Baneta se isplatio. Znači, oni su ljudi koji, kako sa malima, tako i imamo u planu formiranje prvog tima. Tako da su to ljudi koji su stvarno unapredili bejsbol u Kragujevcu, koji postoji još od 89. To bih da napomenem, upravo trener Bane je taj starog saziva, ali imali smo jedan veći prekid, tako da sada sa Divljim Veprovima koji traju dve godine, smo pokazali izuzetan povratak na scenu bejsbola. Da, mi nekako svi mislimo da je taj bejsbol nešto novo u Kragujevcu, međutim ima to istoriju dosta dugu, ali vi ste to pokrenuli ponovo. Koliko je vaš klub doprinuo tome da klinci više zavole bejsbol i da se učlane u klub i da počne da se bave ovim sportom? Tako je, upravo hoću da naglasim da u tim nižim uzrastima podjednako su zastupljeni dečaci i devojčice, odnosno dečaci nemaju nikakvu prednost odnosno na devojčice. Svako može nađe svoje mesto, široke su lepeze pozicija u bejsbolu, tako da svako apsolutno može nađe svoje mesto i poziciju. I upravo bejsbol, sem toga,
karakteriše što je beskontaktni sport i što je veoma zanimljiv. I drugi sport je posle fudbala u svetu po broju igrača koji igraju i po broju liga koje se igra u celom svetu. Tako da mi planiramo da, pošto će uskoro, nadamo se, postati olimpijski sport, planiramo da stvarno ozbiljno radimo kao i do sada, da sutra naša deca, kragujevačka deca, budu olimpijci koji će predstavljati našu zemlju na olimpijadi. Evo, pomenuli ste da je bejsbol beskontaktni sport. Da li to znači da ste bili u prednosti i da ste mogli da trenirate sve ovo vreme dok je korona? Tako je, mi smo poštovali sve vreme mere bezbednosti našeg kriznog štaba u Kragujevcu. Treninzi su organizovani na bezbednoj udaljenosti, što u bejsbolu nije nikakav problem, jer upravo se tako i trenira. Tako da imamo svoj teren, isto zahvaljujući gradu koji planiramo u budući da osavremenimo. Tako da smo apsolutno celog leta trenirali, ne baš punom parom, ali smo dosta trenirali, što se i pokazalo na ovom turniru. Tako da od nekoliko timova koji su učestvovali, mi smo stvarno dominirali nad Novim Sadom, gde postoje dva tima, ali ipak Beograd je sa svojim terenom imao malu prednost. Dobro, s obzirom da su i Beograd i Novi Sad veći gradovi, pretpostavljam da imaju i više igrača i da su veći klubovi u pitanju. Tako je. Samo što ništa ne može da zameni, ja sam zato hteo da pohvalim moje trenere, ništa ne može da zameni rad i požrtvovanost na samom terenu, kako dece, tako i trenera. Vi ste imali i jednog trenera Amerikanca, ali tako? Još uvek je sa nama Torland. Što znači da je zadovoljan radom ovde u Kragujevcu, djecom koje treniraju? Neman je bio na usavršavanju u Japanu, svoje iskustvo je podelio sa nama. Torland je iz Vašingtona, odnosno iz Amerike, svoje znanje doneo, kao stari trener i stari igrač svoje znanja, tako da smo iz više uglova preneli znanja na decu i to je svakako se pokazalo na terenu. Pomenuli ste Japan. Koliko je u Japanu bejsbol popularan sport? U Japanu je bejsbol broj jedan. Znači, od svih sportova, bez obzira na njihovu tradiciju, on je nekako postao broj jedan u Japanu. Vrlo je jaka liga, vrlo dosta se igra, dobar bejsbol se igra, tako da pored Amerike to je sledeća zemlja koja bejsbol ima kao najpopularniji sport. To sam upravo htio da pitam, koje su to zemlje pored Amerike u kojima se dosta igra bejsbol? Pa, na primjer, na Kubi je broj jedan i u Evropi se igra, postoji liga gde mi pokušavamo da kažem da budemo učesnici te evropske lige, ali naravno taj američki kontinent ipak dominira jer je to tradicija kod njih. Koliko bi vam značila ta međunarodna takmičenja za napredak kluba? Pa puno bi značilo, neko iskustvo novo. Da, ugledajući se na naših starih brata Divlje Veprove u američkom fudbalu, naravno da ulazak u Evropu bi značilo da malo više obrate pažnju na nas i Republika Srbija i sponzori i sam grad Kragujevac, jer na taj način bi mi mogli da dovodimo i goste u naš grad, pogotovo što planiramo da, kažemo, savremenimo naš teren, tako da možemo da očekujemo, da kažem, te sportske posetioce, jer ćemo imati svoj teren. Šta je potrebno da bi počeli da se takmičite u tim nekim međunarodnim krugovima? Pa mi smo krenuli od najmlađeg uzrasta, što mislimo da je najbolji način da imamo svoje igrače, da nemamo nikakve uvezene igrače, naravno da ne moram Amerikanci koji su tu privremeno. Pravimo selekciju od najmlađeg uzrasta, tako da kada oni budu došli i stasili do prvog tima, znači Kragujevac će sigurno imati na desetak reprezentativaca koji će predstavljati Srbiju na takmičenju, pošto znamo da do sada Srbija uopšte nije bila loše kotirana na tim takmičenju koje se organizovalo u Americi. Čak smo jedne godine pobedili američki tim, što je neverovatno, ali naš juniorski tim Srbije. Posle letnje sezone, šta sledi sada? Da li je to nova sezona, takmičarska sezona i da li primate nove takmičare, nove klinice koji bi da se bave ovim sportom? Prvo bih naglasio da mi nove članove primamo preko cele godine. Nama se sad završila letnja sezona, ali mi radimo i zimsku sezonu. To je takozvani indoor takmičenja i treninzi. Tako da pozivam sve Kragujevčane i muškog i ženskog pola da nam se pridruže, jer upravo čim se ovo završi mi počinjemo treninge za indoor. To su drugačije malo pravila, igra se na dve baze, ne na tri, ali je također zanimljivo, igre su u zatvorenom. Prošle godine smo imali jedan lep turnir u našoj hali Jezero, koja nam je izašla u susret i pokazali smo Kragujevac u najboljem svetlu.
Evo, kako da se, kome da se obrate mališani koji žele da se bave ovim sportom? Na koji broj telefona? Da li imate sajt kluba? Postojimo na Facebooku, postojimo na Instagramu, Wild Boars Baseball. Možete da kucate i za jedno i za drugo, tako da možete nas pronađete. A telefonom možete da se obratite treneru Nemanji, prvenstveno 062. Mogu da pročitam može, telefon, 062-384-829. Eto, dobro, ali pretpostavljam da svi imaju Facebook i naravno, tako da, da mogu preko postoji Facebooka. Grupa na Facebooku jako popularna gde mogu da vide i slike, video snimke, zapise, tako, da, imamo za svoje reklamice činim. Zanimljive. Naš scout Milan se potrudio da napravi izuzetno dobre reklame uz pomoć naših prijatelja koji se bave snimanjem dronom i to je jako zanimljivo. Sad je dron sve više popularan u prenosu sporta zato što iz više uglova, pogotovo ako neki manje poznat sport može da prikaže šta se tu u stvari dešava. Odlično, Miljane, čestitke na ovom trofeju koji ste doneli iz Beograda i mnogo uspeha u daljim takmičenjima. Hvala puno i hvala što ste nas pozvali. Mi nastavljamo dalje sa Mozaikom. Pratimo i dalje Joakim Fest koji je centralni događaj što se kulture tiče u našem gradu. Jedna od predstava je bila i Ko je ubio Janis Joplin. Ova predstava je izvedena na sceni Knjaževsko-srpskog teatra u okviru Joakim Festa. Da vidimo šta kažu glumci i kakva je predstava u pitanju. Ko je ubio Janis Joplin je intrigantna predstava sa obiljem muzičkog repertoara koja nas vodi u 1970. godinu u sobu 105 Hollywoodskog Landmark hotela gde je sa samo 27 godina umrla Janis Joplin. Kroz biografsku priču o rock zvezdi 60. godina prošlog veka saznajemo kako su živale tadašnje generacije i zašto je bilo teško biti žena koja se ne uklapa u standarde konzervativne sredine koje joj se uporno nameću. Postavlja se pitanje ko je ubio Janis Joplin, da li je to bila njena porodica, prijatelji, propale ljubavi, alkohol, droga ili društvo u kome je živala. Gledali ste i sami predstavu, fizički je pre svega bilo teško, pevati je bilo izuzetno teško, ali njena emocija je toliko bila jaka da trebalo je do toga doći. Jer mi svi nekako u ovom vremenu čini mi se da počinjemo polako da se navikavamo na neku dozu minimalnog neke energije, ulaganja sebe u neke stvari, poslove, uopšte u život. Davanje ljubavi i primanje je potpuno nekako drugačije se danas doživljava, a to je za nju bilo nešto potpuno drugačije i verujem da je to u pozorištu izuzetno zanimljivo videti i nadam se da se ljudi posle ove predstave napune pozitivnom energijom. Čuli smo da ste Kragujevčanka. Tako je, da, ja sam pre 8 godina upisala akademiju u Novom Sadu u klasi profesora Nikite Milivojevića, a 11 godina pre toga, to je od svoje 8. do 19. sam bila u dramskom studiju u Domu omladine kod Slavice Slaje Urošević. I jako sam ponosna na to i zato mi je danas bila velika čast da igram u svom rodnom gradu. Naše profesionalno zanimanje je gluma i to nam je nekako primarno, ali prosto pošto je gluma takvo zanimanje da iziskuje mnoga druga zanimanja iz nas, onda smo nekako i taj muzički deo savladali, ali sa nama na sceni je bend UV, novosadski bend koji nas podržavaju na sceni muzički. Naravno, oni su tu sa nama i kao deo glumačke trupe, tako da eto, imamo jednu i profesionalnu podršku od strane njih. Kada je rediteljka Sonja Petrović svojevremeno razmišljala da uradi predstavu o osobi koja je bila uzor inspiracije u tinejdžerskom periodu, uvek je, seća se, mislila kao o dve osobe. U predstavi je evidentno njeno dvojstvo, njena dva lika i dve priče. Pa ova predstava jeste neka ideja koja tinja u meni već dugo, baš jedno 3-4 godine unazad i negde ja sam od malih nogu, moram kažem od tinejdžerskih dana, fan Janis Joplin i njene muzike, tako da sam prvo studirajući zajedno i sa Bojanom i Sonjom koja tumače Janis Joplin u ovoj predstavi, došla na ideju da bi njih dve u sintezi mogle zajedno da prikažu taj lik, jer ako već pričamo o nekome koje je toliko jedinstven, ne možemo kažemo da jedna osoba može da ga interpretira, tako da negde je bila ideja da njih dve tumače lik Janis Joplin i nakon toga pozvali smo Tijanu Grumić da piše tekst o njenom životu u okviru kojeg ćemo mi prikazati u stvari sve sa čime se susretala jedna rock zvezda i u stvari pionirka u smislu borbe za žensku ravnopravnost i uopšte ženska prava.
Ova predstava je omaž jednoj ženi koja je došla do svog kraja da bi se desio novi početak, ali u muzici kakva više ne postoji. Muzici koja nema formulu za uspeh nije matematika, nego organska potreba. Želja reditelja da ova predstava inspiriše i osnaži mnoge da budu ono što jesu, a ne ono što se od njih očekuje ili im se kao obavezno nameće, poručila je sa Joakim Festa Sonja Petrović. Evo, čuli smo i glumce i vidjeli kako je izgledala predstava koju je ubio Janis Joplin, a Joakim Fest je počeo da se održava do 8. oktobra. Trebali smo da vidimo 6 predstava, međutim, zbog novonastale situacije, nažalost, vidjeli smo samo 4 predstave. Dve predstave su otkazane, nisu došla pozorišta iz Rumunije i Makedonije zbog opravdanih razloga, naravno zbog koronavirusa. A u Knjaževsko-srpskom teatru održava se konferencija za štampu povodom zatvaranja ovog festivala i pravi je uspeh svakako organizovati u ovoj situaciji festival ovakvog tipa. U Knjaževsko-srpskom teatru se nalazi naša koleginica Marina Golubović-Milenković, tako da ćemo ekskluzivno saznati od selektora festivala Slobodana Savića, koji je ove godine dobio prestižnu nagradu Grand Prix Joakim Vujić i nagradu grada Kragujevca, da vidimo koja je to predstava bila najbolja ove godine na 15. Joakim Festu. Međunarodni pozorišni festival Joakim Fest ove godine, kako mu i sam naziv kaže, u izolovanom društvu. Neke predstave su otkazane zbog bolesti glumaca iz regiona, ali će nagrade svakako i ove godine biti dodeljene. Moj sagovornik danas je Slobodan Savić, on je selektor ovog festivala, pa ćemo sa njim eto baš o tome i popričati. Dobar dan. Slobodane, dobar dan. Evo, završio se 15. Joakim Interfest. Kako je protekao? Kako je vaše mišljenje? Da, Joakim Fest ove godine, da. Da, od ove godine Joakim Fest. Mislim da svi mi možemo biti izuzetno zadovoljni da smo u ovim teškim okolnostima uspjeli da održimo festival i ove godine. Ne moram da vas podsjećam kakva je situacija kad je reč o COVID-19 i u Srbiji, a pogotovo u regionu, u Evropi, pa i u svetu. Ovo je izuzetno važno ne samo za festival, nego i za Knjaževsko-srpski teatar koji organizuje festival, za grad Kragujevac. Uprkos tim teškim okolnostima mi smo uspeli da zadržimo i međunarodni karakter festivala i ove godine kao i prošle imali smo vrlo kvalitetne predstave i ove godine kao i prošle u ovim neveselim okolnostima smo uspeli da takođe okupimo međunarodni žiri iz regiona. Nažalost, dve predstave su otkazane, jedna iz Rumunije, druga iz Makedonije, zato što su u jednom ansamblu troje njih bili pozitivni na COVID-19, u makedonskom ansamblu dvoje. Sinoć je bila predstava iz Bugarske, došao je bugarski ambasador, što je takođe jako važno i za grad i za ovaj festival. Sinoć smo imali goste iz Sterijinog pozorja, našeg najznačajnijeg pozorišnog festivala, bio je direktor Sterijinog pozorja, bio je urednik u Sterijinom pozorju. Publika je svake večeri ispunjavala salu, ne možemo sad reći do poslednjeg mesta jer se sedelo sa distancom, ali sva mesta su bila zauzeta. Sve u svemu, festival je bio uspešan, jednako kao i prošlogodišnji. Ja kad sam došao pre 2 godine na ovu dužnost, obećao sam Kragujevčanima i organizatorima da ću podići lestvicu festivala vrlo visoko i bez lažne skromnosti. To smo uspjeli još i prošle godine. Ove godine smo održali taj nivo. Kragujevčani su videli za ove 2 godine 10 vrlo izuzetnih, kvalitetnih predstava. Bez obzira što su 2 predstave otkazane zbog bolesti glumaca, svakako će nagrade biti dodeljene. Da li nam možete ekskluzivno za televiziju Kragujevac reći sada ko su dobitnici nagrada? Vrlo rado. Pre svega hvala i vama, vi ste izuzetno pratili profesionalno ovaj festival, kao ostalom i drugi mediji. To sam zaboravao da kažem, da je medijska pažnja i prošle ove godine bila zaista velika. Hvala svim medijima, hvala pre svega vama. Nagrade će naravno biti dodeljene. Ovo je ekskluzivna informacija za vas 3 minuta pre nego što
će početi konferencija za štampu, sve odluke su donete jednoglasno. Grand Prix Joakim Vujić ove godine ide u ruke Jugoslovenskog dramskog pozorišta iz Beograda za najbolju predstavu u celini Zašto je poludeo gospodin R. A specijalna nagrada grada Kragujevca ravnopravno je dodeljena glumicama koje igraju Janis Joplin u predstavi Srpskog narodnog pozorišta Ko je ubio Janis Joplin. Slobodane, moram još jednom da vas pitam, ne mogu da izbegnem to pitanje, što se tiče mera predostrožnosti koje su se ovde sprovodile u toku festivala, da li mislite da su svi građani Kragujevca i ljudi koji su posetili ovaj festival se toga i pridržavali? Apsolutno, organizatori, dakle, Knjađevsko-srpski teatar na čelu sa direktorom Milošom Krstovićem su preduzeli sve neophodne zakonske mere koje su bile propisane od strane gradskog kriznog štaba. Dakle, publika je sedela na propisanoj distanci, svi su nosili maske, na ulazu je merena temperatura svim gledaocima. Ove devojke koje su radile kao razvodnice i volonterke su svima prskali ruke onim dezinfekcionim sredstvima. Dakle, to su neke osnovne mere koje se mogu preduzeti u ovom trenutku. Sve je to bilo primenjeno. Ja sam pre dve nedelje bio na Sterijenom pozorju. Dakle, to je mnogo veći festival sa mnogo više publike. Između, recimo, 400 gledalaca je bilo svake večeri. Iste mere koje su primenjene u Novom Sadu na Sterijenom pozorju, primenjene su i ovde u Kragujevcu i nadam se da svi možemo zbog toga biti zadovoljni i da smo svi bezbedni, a odgovorni već jesmo. Slobodane, hvala vam, da vas više ne zadržavam, da počne sada dodela nagrada zapravo. Eto, Ivane, toliko iz Knjaževsko-srpskog teatra od nas. Evo, hvala Marina, čuli smo ekskluzivno ko je ove godine dobio nagrade na Joakim Festu, 15. po redu. Svi se nadamo da će sledeće godine biti održan kao i što je prethodni godina bio, bez maski i bez mera opreza zbog koronavirusa. Mi se pridružujemo jednoj humanoj akciji tržno-poslovnog centra Kragujevac Plaza, koji je u svom objektu otvorio empty shop ili prazan butik. Ideja je da ovaj butik ujutru svakog jutra u Plazi bude prazan, a na kraju dana da bude popunjen sa obućom ili odećom koja je namenjena ranjivim kategorijama stanovništva. Tako da pozivamo sve naše sugrađane da kada posete tržni centar Plaza pronađu empty shop ili prazan butik i ostave nešto od garderobe. Siguran sam da svako od nas ima nečega što mu je višak, stoji u ormaru neiskorišćeno, a nekome će mnogo značiti. I problema, ali ćemo vidjeti ubrzo gdje se nalazi empty shop, kako izgleda, kako funkcioniše, kakva je bila ideja. Naravno, kao i svakoj humanoj akciji, pridružio se i Gradski odbor Crvenog krsta Kragujevac, pa tako udruženim snagama pomažu ranjivim kategorijama stanovništva, našim sugrađanima iz Kragujevca. Humanitarna akcija Empty Shop za Kragujevčane nije novost. Krajem prošle godine po prvi put je organizovan ovakav način doniranja u Srbiji. Svi ljudi u plakaru imaju više garderobe. Lepo je kada obradujemo komšije, nepoznati i poznati ljudi koji su skromni i dostojanstveni i ne žele da traže, istakli su predstavnici tržno-poslovnog centra Kragujevac Plaza. Empty Shop biće otvoren svakog dana od ujutru do uveče do 1. novembra. Empty Shop ponovo u Kragujevcu od danas do 1. novembra, svakim danom od 12 do 20 časova. Građani će imati priliku da donesu odeću koju više ne koriste, a koja je podobna za korišćenje. Imaće priliku da donesu ovde kod nas, nakon čega ćemo mi skupiti, donirati i dati Crvenom krstu, koji će kasnije to distribuirati svojim
štićenicima, odnosno onima kojima to najviše i treba. Crveni krst Kragujevac i ove kao i prethodne godine jedan je od organizatora humanitarne akcije. Navode da su tokom prošle godine prikupili oko 3 tone zimske odeće i obuće koje je Crveni krst poklonio najugroženijim građanima sa područja Šumadijskog okruga. Želim samo da podsjetim da smo prošle godine pred novogodišnje praznike prikupili 3 tone garderobe. Naravno, ova situacija sa COVID-om je promenila živote svih nas, ali najviše je promenila živote onih koji nisu u situaciji da sebi priušte toplu garderobu. Tako da ja evo se zahvaljujem Plaza centru i svim posetiocima koji budu doneli zimsku garderobu, džempere, jakne, pantalone, sve ono što bi oni svojim najdražima dali onako kako bi oni dali, znači čisto, opeglano, a mi kad im odnesemo, verujte, oni tu njihovu ljubav prime. S obzirom na to da je i dalje pandemija virusa korona, mnogi građani su ostali bez posla i primanja, tako da je sada ovakav vid podrške potreban i onima koji ranije nisu bili ugroženi. Crveni krst Kragujevac apeluje na sve Kragujevčane da u Empty Shop donese odeću čistu i ispeglenu sa poštovanjem da se ne bi povredilo dostojanstvo ljudi koji će ih nositi, odevne predmete koje bi i oni sami nosili. Ako volite sport, danas od 17 časova na programu televizije Kragujevac možete pogledati direktan prenos odbojkaške utakmice između Radničkog i Partizana. A nama je ostalo još toliko vremena da pogledamo vremensku prognozu i kako nas vreme očekuje do kraja dana. U Srbiji je oblačno i veoma hladno sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom. Krajem dana i tokom noći prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak zapadni i jugozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. U Kragujevcu oblačno i veoma hladno sa kišom. Krajem dana i tokom noći prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak zapadni i jugozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni. Vidjeli smo i vremensku prognozu, završio se i ovaj mozaik, lepo smo se družili, do nekog drugog viđenja, sve najbolje.